Ovo će da boli, obećavam. Da li znate šta je neuroprompting? Prilično sam siguran da ne znate. Iz prostog razloga zato što ne znaju ni oni koji pričaju o tome na YouTube-u, TikToku, Instagramu. Morate priznati da neuroprompting zvuči onako baš pametno, mistično, skupo. Ajde da razbijemo tu iluziju sad. Prvo su došli biohakeri koji piju limunovu vodu, a onda su došli kvantni terapeuti koji ne znaju šta je Planckova konstanta. A sad su došli neuroprompteri. I šta oni rade? Pa postavljaju pitanja. Jesi za Nobela ili si ipak za onu neku zlatnu malinu, kako god da se zove? Neuroprompting običnom čoveku znači ovo zvuči pametno. Bolje da platim. A zapravo je afirmacija sa filterom na mozgu. Dođe ti batica i pitate šta bi ti uradio da si već sada najbolja verzija sebe. I to nazove neuronalnim reset promptingom. Ne, Buras, to se zove zdravo razmišljanje, ne znam kako drugačije da ti objasnim. Ljudi traže smisao i neko svoje mesto u celom ovom haosu i onda ti dođe batica i kaže ti ovo je neuro nešto. I to kod ljudi stvara osjećaj kontrole, jer lakše je poverovati u neki shortcut, neku prečicu, neki čarobni štapić koji će da reši problem, nego proći kroz realnu bol. Nažalost, to koristi cela jedna armija u ovom trenutku. Onih koji će bukvalno da ti izmisle toplu vodu samo danas za 149,99 eura. Ja kapiram da vi hoćete da prevarite mozak i zaista moguće je prevariti mozak, to nije ništa sporno. Ali verujte mi, to ne ide kroz Reels od 11 sekundi. Šta je na kraju zaključak? Zvuči pametno. Zvuči. Ali znaš šta je pametno? Kad znaš da razlikuješ marketing od stvarnosti. Neuropromptuj ovo. Ako neko mora da koristi reč neuro, da bi ga shvatio, možda i nema ništa da kaže.